pirotska javnost je uznemirena, jer pirotski zatvor postoji 120 godina, koliko sam razumeo, i trenutno ono što se radi to je da polako pripremaju da se zatvor isprazni i jednog dana zatvori. To je ono što sam ja čuo, a vas pitam kauzalno, što bi vi rekli. Šta ukoliko se to desi? Prvo da vam kažem, to je odelenje pritvorske jedinice, znači zatvora KPZ-a iz Niša. Nije klasičan zatvor, radi se uglavnom o pritvoru. Odsek, kako ga zove. Odsek, da. Ono što je bitno, Pirot je mesto gde je veliki broj slučajeva zbog blizine granice i gde iz tih razloga se vrlo često, znači, ima ljudi koji su određeni im je pritvor. Iz tih razloga je i toliko godina i pritvor postojao u Pirotu. Evo, pogledajte da vam dokažem. Ovo je Marica, da, bila otvorena, tovareno je, puno toga je već natovareno. Znači, ovome je bilo priče pre 20-ak godina da se izmesti, pa je bilo priče možda iza 2000. godine, pa je opet se stalo. Međutim, sada je izgleda bez ikakve, da kažem, najave, s obzirom da su nam kolege iz suda rekli da su dobili samo jedno cirkularno pismo, da pritvor više ne postoji, doneta takva odluka. Mislim da ne postoji u Srbiji grad koji ima okrug, sedište okruga, a da nema okružni zatvor, odnosno bar pritvor, jer ovde postoji, kažem, i viši sud, postoji i osnovni sud, a ovaj pritvor je pokrivao, znači, i ljude koji su određivan pritvor iz osnovnog suda u Dimitrovgradu, takođe veliki broj slučajeva sa granice. Smatram da je to jako necelishodno, pre svega ta prvo je skupo rešenje, ti ljudi treba da se dovode, znači iz Niša. Zamislite od granice pa do KP doma. Znate kako to ide sad, oni sad se odredi pritvor, pa se vode u Dimitrovgrad, pa se vraćaju za Niš, pa sutra treba ponovo da dođu u Pirot i tako dalje. Sa druge strane, posete pritvorenicima će biti vrlo komplikovane, s obzirom da to nije u Pirotu. I ja smatram da jednom organizovanom akcijom, pre svega mi ćemo preko advokatske komore to sigurno reagovati, tužilaštvo, sud treba da reaguju i da praktično završe. Evo, pogledajte, samo da zabeležimo. Ovde je već odneto, a čujem da je cela kuhinja odneta. I ja sam to čuo, da vam kažem, mislim, tako su mi rekli. Ali, kažem, opet, to je mesto Ministarstvo pravde, odnosno, znači, uprava za izvršenje krivičnih sankcija. I njima treba da se obrati, mi kao advokatska komora ćemo to uraditi. To bi značilo dosta i za vas, pretpostavljeno da će dosta posla. Dosta je komplikovano ostvariti kontakt. Uzet će vam mišlje i posao. I to je tačno. Ali je dosta komplikovano ostvariti kontakt sa pritvorenikom ako se on nalazi u pritvoru u Nišu. Onda sad treba se gubi ceo dan, to poskupljuje i tako dalje, i tako dalje. Dobra, rodbina, recimo, tamo negde iz nekog... Isto, vrlo komplikovano. Mora dođu za dozvolu u Pirot, a onda da se vraćaju za Niš da uzmu, znači, dozvolu. Pa dobro, ja čujem da će advokatska komora Srbije na vaš stav... Da, mi ćemo sad imati sastanak u 2 sata, upućemo dopis preko komore u Beogradu i oni će se obratiti Ministarstvu pravde. Ja sam saznao mnogo detalja i oko COVID-a tu, da je ovo dosta toga urađeno, sređeno, investirano u adaptaciju. Dobro, sad. Da je bilo 40 ovde njih. Znam detalje koje ću ja da napišem, ali jedan zatvor koji toliko, kažu da je opremljen, da je dobar, da je dobro organizovan. Da vam kažem, znači sigurno da je za pravosuđe problem. Ne samo za advokate, nego i za pravosuđe. Posebno za tužilaštvo koje radi istražne radnje. To će reći i koleginica, sigurno. Od pravosuđa Sonja Nešić jedina podiga glas. Da, ona je, da, viši tužilac. Da, praktično, tu, da. Iz višeg tužilaštva. Ja stvarno ne mogu da vam kažem, ali mislim da će i predsjednici osnovnog i višeg suda reagovati isto. Ja sam juče kad sam sedeo sa Anom Brnabić i Vladanom Vasićem, pitao premijerku, ona... Pa možda nema informaciju žena. Pokazala licem da ne zna, ali je gradonačelnik upao i rekao ne, to se samo adaptira. Očigledno da i on nije bio. Pa ne zna stvarno. Nije upućen. Te detalje već ne zna. Da.